Gost je u studiju večeras, tehnički direktor kompanije Kerber Coaching Srbija, gospodin Renato Pirša. Dobroveče i dobro mi došli. I Aleksandar Veljković je strukovni okupacioni terapeut i fizioterapeut pri Udruženju Stvaranje i Udruženju Autizam Subotica. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas naš. Danas ćemo imati prilike da pričamo o jednom projektu. U pitanju je projekat Sport prevencija diskriminacije, koji je počeo da se realizuje pre nekih mjesec dana. Pa da, ovako, udruženje je, zahvaljujući tom projektu Sport prevencija diskriminacije pod pokroviteljstvom Kancelarije za saradnju sa Srbijom, ambasade Švajcarske, gde smo imali aktivnosti, terapijsko jahanje, plivanje i imali smo atletiku. Celokupan projekat je na implementaciji dece s posebnim potrebama u sport, ali trenutno za sada imamo samo ove tri aktivnosti, gde od prije mjesec dana smo također počeli mimo ovog projekta sa Renatom Piršom da sarađujemo, koji je naravno svojom dobrom voljom i velikim srcem okupio 10 dece. Koja, jer Kerber Akademija ima specijalan i poseban program za rad sa decom s posebnim potrebama, što će na kraju on kasnije objasniti malo više. Što se tiče plivanja, terapijskog jahanja i atletike, to je projekat gde se podosta dece prijavilo, gde samo terapijsko jahanje utiče na decu s posebnim potrebama, gde opet na konju prilikom, da kažemo, slabe ravnoteže, deca rade određene vežbe na konju. Onda što se tiče samog plivanja, podosta dece je naučilo da pliva, neki su se čak oslobodili straha od vode i sama atletika koja je bila ili u Dudovoj šumi ili smo na terenu, na nekom sportskom terenu bili. Evo da kažemo da je partner u samom projektu i Kerber Coaching Akademija, pa pre svega sam nešto u samoj akademiji, mi smo nekoliko navrata i pričali o vašim projektima i onome što radite, pa da predstavimo pre svega akademiju, pa da onda vidimo i kako vi to učestvujete zajedno u ovom projektu. Da, pa pre svega da kažem da je kompanija Kerber Coaching jedna globalna kompanija, čiji smo mi predstavnici, odnosno ja kao tehnički direktor za Srbiju, i ona postoji već 31 godinu, trenutno u 42 zemlje sveta na 5 kontinenta. Dakle, mi smo nosioci licence za Srbiju i bavimo se prevashodno obukom igrača i edukacijom trenera u fudbalu. Znači, bukvalno na svim nivoima. Što se tiče Srbije, imamo dva partner kluba, OFK Beograd kao profesionalni fudbalski klub gde radimo sa njihovom decom i Fudbalska akademija Ištvan Jerši 100. sela, dakle to je tu u blizini, gde su deca smeštena bukvalno u internatu, gde tamo treniraju, tamo idu u školu i jednostavno su posvećena tome. Oni su inače i filijala Ferencvaroša, to je da kažemo neki poluamaterski nivo, odnosno to je akademija bazirana konkretno i isključivo na rad sa decom. I imamo razne još projekte, dakle pored ovih saradnja sa klubovima, kampove, jednodnevne vikend kampove, zimske, letnje. I ono što je isto važno, da imamo trenutno u 4 grada, znači Subotica, Novi Sad, Beograd i Kragujevac, znači Subotica je centrala, ova ostala 3 grada su ogranci Fudbalske akademije Kerber, gde se radi po tom Kerberovom metodu, koji je dakle svetski priznat i poznat i koji je potekao iz Holandije već evo 31 pa čak i više godina se radi po njemu. I u Subotici smo evo nedavno počeli da radimo sa klincima, odnosno tačnije danas je bio prvi trening i sa dečacima i sa devojčicama. Isto tako imamo partner klub ugovor sa ženskim fudbalskim klubom Spartak, znači saradnja na nivou obuke mlađe kategorije, odnosno devojčica od 6 do 12 godina, gde su one tu kod nas, a posle kada napune 13 godina odlaze da igraju za Spartak tu razvojnu ligu za pionirke. I taj poslednji, ali naravno ne najnebitniji, odnosno izuzetan aspekt i važan aspekt, je ta neka društvena i da kažem humanitarna aktivnost nas kao Kerber Coaching Srbije. Dakle, i na globalnom nivou Kerber ima svoju fondaciju od pre par godina, koja se dakle prevashodno bavi u radu sa decom, sa posebnim potrebama, u decom iz siromašnih područja, čak sa FIFA-om imaju veliki globalni projekat Football for Hope,
i odlaze bukvalno u razvoj. Evo sad su zadnji projekat je bio u Vijetnamu, prošle godine je bilo u Brazilu 2014. pred svetsko prvenstvo sa siromašnom decom, sa decom jeli sa posebnim potrebama, a ono što smo mi nekako na lokalni nivo, odnosno na nivo države Srbije i na nivo lokalnih ovih naših zajednica i gradova spustili, to su ovi projekti koje mi možemo sad, pošto smo jeli uspostavili naš sistem akademije u ta četiri veće grada, onda možemo da se posvetimo o tome da krenemo i da radimo povremeno kao što je u ovom slučaju ovaj projekat sa decom sa posebnim potrebama, gde evo zadnjih mesec dana sarađujemo sa udruženjem Stvaranje i sa Aleksandrom. Da bi napravili jednu grupu, potrebno vam je oko 20-tak dece. Sada kada je u pitanju dece sa posebnim potrebama, sa koliko će činiti broj turu, grupicu sa kojom ćete raditi, koliko će trajati časovi ili kako će oni zaista izgledati? Da, mi smo već nekih mesec dana u priči, imali smo nekih 4 ili 5 treninga. I u suštini mi u Kerveru radimo sa 12 dečaka maksimum na jedno dete, gde svako dete ima loptu, gde što veća aktivnost. Ovde smo radili tako treninge, tu je bilo maksimum 10 dečaka i devojčica, svi su zajedno dolazili, nekih dođe više, nekih dođe manje, uglavnom svi smo tu uključeni, dakle ne samo ja kao trener, tu je Aleksandar, tu je Sanja, tu su roditelji, znači jer njima ipak treba ono podrška jedan na jedan da mogu tokom treninga sve to da prate i kroz razne igrice, kroz razvoj osjećaja za loptu nogama, razvoj osjećaja za loptu rukama, jednostavno kroz taj neki metod razvoja i tehnike i motorike i da kažemo neke prostorne orijentacije, mi pokušamo kroz taj generalno tu njihovu neku motoričku aktivnost, da li s loptom ili bez lopte, da im jednostavno probudimo i da razvijemo kod njih i pokrenemo taj nervni razvoj, a jeli dokazano je naučno da motorika izuzetno pomaže u tome. I mi smo evo, dakle, krenuli u to, znači, apsolutno bez ikakvih sad nekih ambicija da sad mi od njih napravimo neke fudbalere ili nešto, nego jednostavno iz ambicije da pomognemo njihovom i motornom i psihološkom razvoju. Rekli ste da je već održano nekoliko časova, pa evo, da li se vidi neki napredak po tom pitanju? Pa vidi se, znači već su uspeli da kontrolišu loptu nogama, dakle da drže ravnotežu, tipa ako im je jedna noga na lopti, uspevaju da drže na drugoj, pa već su uspeli da prebacuju sa jedne na drugu nogu, znači uspeli su čak i sa malim onim teniskim lopticama, taj psihokinetski metod, da uspeli su da ne da žongliraju, ali da bacaju i da hvataju iz jedne u drugu ruku, što je izuzetno za njih zahtevna stvar. Tako da ono postepeno vidi se baš jedan lep napredak kod njih. Koliko će trajati sami treninzi, da li to ima neki neograničen rok ili... Pa ne, mi smo u suštini krenuli da radimo, inače da to isto možda spomenemo, da se zahvalimo JKP stadionu i direktoru Toto Robertu koji nam je izašao u susret i dao taj jedan slobodan termin. Dakle, subotom od 9 do 10, znači sat vremena je taj trening i sat vremena traje ta aktivnost i u suštini dok je god dobro vreme mi ćemo biti tu, a u slučaju da bude neko loše vreme gledat ćemo da nađemo neku salu, odnosno kad krene zima, pa da se taj projekat u suštini nastavi naravno u skladu sa njihovim aktivnostima i nekim obavezama školskim i vanškolskim i da kažem porodičnim, gledat ćemo da to sve ide konstantno u nekom periodu od na primjer godinu dana. Čini mi se da Aleksandar može takođe da da adekvatan odgovor vezan za motoriku i za kombinaciju to sa nekim sportom, pa na terenu direktno kako to izgleda i kada se može videti neki prvi napredak? Pa ovako, inače, prvo da razmislimo da bilo kakva fizička aktivnost, sport, rad na motorici je jako bitna, što za tipičnu populaciju, što za decu sa posebnim potrebama, jer sam rad na psihomotorici stimuliše i levu i desnu stranu hemisfere. Takođe, ta motorika poboljšava određene sinapse, povećava ih, povećava IQ. Dete samim tim jednostavno ne samo da aktivira motoriku, nego mora da razmisli malo o zadatoj temi. Kao što je Renato rekao, jer što radimo na terenu, uvek mora da bude jedan na jedan, jer detetu morate objasniti šta očekujete od njega.
Konkretno su neke vežbice gde se sa desnom nogom radi jedna aktivnost, a levom rukom se radi druga aktivnost. Znači, aktiviramo motoriku, ali opet dete mora da razmišlja o tom problemu kako da ga reši. Jako je velika važnost, evo, zbog skromnog iskustva kao radni okupacioni ili fizioterapeut, motorika je jako bitna i bilo kakva aktivnost sportska. Povećavate dozu kiseonika u organizmu. Prve rezultate smo postigli već prvog dana, smo već videli koje dete može, koji ima potencijal za dalje. Naravno, neka deca, za neku dečicu mora malo veće vreme da prođe da bi mogli da savladaju određene prepreke. Ali za ovih mesec dana, pa ne mogu da kažem neku procenu, dvoje, troje, petoro dece, svako je izvršio svoj zadatak na sebi svojstven način. Tako da celokupna priča o što je Kerver Akademija, gde smo mi prepoznali, je jako dobra, što za tipičnu populaciju, što za decu u omladinu sa posebnim potrebama. Roditelji najčešće imaju neki strah, evo ja ću se sad usredsrediti na plivanje i na hipoterapiju. Dobro. Dakle, strah koliko dete ima posebne potrebe da će mu se nešto dogoditi da ono nije naviklo. Da li je to slučaj i kod nas? Dakle, teško se odlučuju na tako nešto da kažu ja nisam ni znao da moje dete može da uradi to konkretno, da se ne boji vode prilikom plivanja, naravno kada je tu okupacioni terapeut. Pa ovako, što se tiče svih tih, postoji naravno, mi kao roditelji x puta nas deca oduševe i ne znamo kako nam deca, šta nam deca sve znaju. Prvo, postoji strah, jer ipak vi ste na zemlji, što se tiče plivanja, tu vam je tlo sigurno. U vodi nema tla. Znači, radimo u malom bazenu, imamo fenomenalnog trenera Aleksandra, koji tako dobro radi sa decom, da deca ga jednostavno prihvate i podosta može da izvuče iz samog deteta. Da, roditelji se plaše, ali jednostavno, kada dete, kao dete, navikli ste 9 meseci da budete u stomaku gde je bila voda. Dete jednostavno ima urođene te neke pokrete u vodi. Samo ih treba malo aktivirati. Što se tiče samog jahanja, jeste, ipak prvo je to upoznavanje. Kad pričamo i o plivanju, o bilo kojoj aktivnosti, dete prvo mora da se upozna sa okolinom, kada su deca s posebnim potrebama, ako pričamo o autizmu, mora da se upozna sa okolinom, sa ljudima koji rade, jednostavno da ih prihvati i da vidi šta se od njega traži. Kada je konj u pitanju, što se tiče terapijskog jahanja, tu je terapeut koji je pored konja i sam konj je, da kažemo, jedan vid terapeuta, terapeutski konj, gde je njemu specifičan kas. Znači, to je prvo upoznavanje sa životinjom. Da li je to da pomazi životinju, da šeta pored životinje, pa tek onda da napravi jedan krug bez nekog dodatnog zadatka. Dešavalo se da jednostavno dete neće da se popne na konja ili da jednostavno ima nekog straha, ali postoji samo, onda je potrebno samo malo duže vreme da bi se dete upoznalo sa konjem i da bi napravili neki odnos gde bi mogli da sarađuju kasnije. Ne treba odustajati. Ne treba nikako. Strah od lopte postoji, da li se neki put dešava da jednostavno dete ima taj strah? Pa postoji, pogotovo da kažem kod dete sa posebnim potrebama. Na njih, da. Mislim, oni manje više reaguju otprilike svi isto dok se jeli, ne upoznaju i ne zbliže sa loptom. I normalno, što više, ono što je važno i ono što u Kerveru mi inače, kao što je naša filozofija, je da jednostavno razvojem veštine i vladanjem sa loptom vi ne razvijate samo tu tehniku, nego razvijate i te neke životne veštine, odnosno taj neki mentalni aspekt. Tako da što više oni budu se družili sa loptom, oni će imati više samopouzdanja. Znači, i puno više će i sami kao ličnosti pristupati tom treningu i toj lopti i puno više će u toj vežbi konkretnoj osetiti se da vladaju tom loptom i da vladaju tom vežbom i da vladaju tim prostorom. Izuzetno, znači lopta je, ja mislim, najbolja igračka na svetu, ne znam da li postoji neka bolja igračka na svetu, tako da mislim da ovo stvarno ima perspektivu i da mislim da će klinci sve bolje i bolje te stvari da upijaju i da napreduju. Da li je lopta najbolja igračka na svetu i devojčicama ili samo dečacima? Naravno, i devojčicama. Kod nas je, nažalost, još ženski fudbal na nivou nekog, da kažemo, stranog tela, odnosno nekog tabua.
Međutim, napolju je to izuzetno razvijeno od Amerike, Japana, preko skandinavskih zemalja, Nemačke, Francuske, tamo devojčice bukvalno od malih nogu kreću da igraju fudbal, isto kao dečaci, apsolutno nema nikakve razlike. Ovde kod nas se već, da kažemo, ženski fudbal u sitnim koracima, ali izuzetno sigurnim, da kažemo, razvija. Ono što, eto, bio još isto spomenuo, da sam ja inače i regionalni selektor za selekciju Vojvodine za uzrast pionirki i već sa nekih 5-6 godina pored muškog i, da kažem, dečijeg futbala uključen i rad sa devojčicama, odnosno u ženski futbal. Tako da, naravno, tu imamo isto devojčice nam dolaze, znači baš nam je šarena grupa, imamo raznih uzrasta tipa, ne znam, od prvog razreda, od 6-7 godina, pa do koje 10, 14, 15 godina. To je taj neki uzrast koji je različita nam je grupa i tu su isto i dečaci i devojčice, tako da oni se zajedno treniraju i to apsolutno ne pravimo razliku, jer lopta je lopta, igra je igra, a što bi rekao naš bivši veliki trener Vujadin Boško, fudbal je fudbal. Fudbal je fudbal, da. Udruženje Stvaranje je održalo manifestaciju Sportski pozdrav u subotu, podeljene su i neke nagrade u toj nagradi tomu. Da, automatski bih hteo još, pošto smo izvukli prvu nagradu, ostala nam je druga nagrada i treća nagrada, gde se ljudi koji su kupili taj tiket nisu bili tada kada smo izvlačili, pa bi ja evo ovom prilikom njih pozvao. Za drugu nagradu su brojevi, zadnje tri broja 777, a za treću nagradu su brojevi tiketa 711. Znači, mogu da se jave, telefon imaju na Facebook stranici Stvaranje, gde mogu da se jave, da podignu voucher što se tiče druge nagrade, to je voucher u iznosu od 4000 dinara u Planeta Sportu, a treća nagrada je da dete samo odabere sport kojim će se baviti i njemu će biti plaćeno svih mesec dana, on će dalje odlučiti da li će nastaviti da se bavi tim sportom ili će neki drugi sport. Samo malo da se okrenemo i na Sportski pozdrav koji je održan u subotu, dakle zaista je bilo šareno, puno dece na trgu, da. To ste i očekivali pretpostavljam. Da. Boga mi, evo, ovo je druga godina za redom kako organizujemo manifestaciju Sportski pozdrav. Sportski pozdrav je inače implementacija mladih u sport, bavljenje sportom, što tipične populacije, što dece, omladine i starijih u sport. Sport je taj koji je jako bitan za sve nas. Kad pogledate, sport za tipičnu populaciju je bitan zbog održavanja, ne znam, fizičke spremnosti i tako dalje, ali kad se osvrnete malo na ljude sa posebnim potrebama, njima je to svakodnevnica. Znači, oni jednostavno moraju biti spremni za svaki dan aktivnosti svakodnevnog života. Podosta se sportista odazvalo sad. Ove godine malo sportista, zato što su im počeli utakmice, turniri i tako dalje, ali više je bilo dece. Održali smo i ovu štafetu što je bila tako da celokupan projekat Sportski pozdrav je upravo nema da smo svi isti, nema različitosti i da trebamo svi da se bavimo fizičkim aktivnostima. Imate klasične sportove, ali nemate prilagođene sportove. E, to je ono što je nama takođe jedan od ciljeva, da možemo da pružimo osobama s posebnim potrebama, naravno, prilagođene sportove. Dakle, to su ovi sportovi koji se mogu prilagoditi, pa čak i fudbal, u svakoj prilici osobama sa posebnim potrebama. Da. Plivanje se može. Vi imate vaterpolo za osobe koje imaju amputirani jedan deo ekstremiteta. Samo jahanje može svako. Svako može. Pritom, jedino kod osoba s posebnim potrebama je malo prilagođen kas samog konja. I što se tiče atletike, to je svako ko jednostavno voli prirodu. Nije to samo trčanje. Tu su i prepreke, tu je način disanja. Celokupno telo radi u nekom skladu. U jednom momentu ste sami na stazi, gde vi sami ispitujete sebe, dovodite telo do određene neke granice. Sve to ima svoje. Što se tiče samog fudbala, Peto i Renato je rekao da Kerer Akademija ima svoj posebni program gde se radi sa decom s posebnim potrebama, koji ima jako velike pozitivne rezultate. Svaki sport se može prilagoditi. Kod nas imamo parastreličarstvo i parastreljaštvo. Imate mačevanje u kolicima.
zašto ne bismo to mogli? Možda da spomenemo, nedavno je bila specijalna olimpijada, gde je tim specijalne olimpijade iz Srbije postao prvak sveta, odnosno olimpijski prvak u fudbalu, odnosno u futsalu, u malom fudbalu. I oni to već, mislim da su bili evropski prvaci, oni se to već kontinuirano rade, a to su isto znači deca i da kažemo i odrasli sa posebnim potrebama. Nadam se da će ovaj projekat u potpunosti živjeti i trajati 365 dana u godini. Da li postoje možda podrška ili ko podržava ovaj projekat? Pa nama je u planu da što duže traje ovaj projekat i da imamo ljudi s kojima možemo da radimo, da imamo licencirane trenere koji će moći da rade, da proširimo eventualno, da ne bude samo ove tri aktivnosti, eventualno, iskreno se nadam, u dugoj saradnji sa Kerver Akademijom, stvarno se iskreno nadamo, i da proširimo to na više sportova. Znači da ne bude više samo ovoliko, da bude tri sporta ili pet, nego da što više sportova bude i da jednostavno možemo da aktiviramo svakoga u svakom trenutku. Nadam se da će biti tako. Ja vam se zahvaljujem što ste bili moji gosti. Hvala najlepše što ste nas pozvali.